Ćao ljudi, ovdje je Max ovdje. Ovaj klip će se nazvati Tumor T. Gledajte danas. Znači ovo rano radimo. Vadimo čumor. Malo smo ju tu varili. Da ima. Mislim, treba si još. Evo, ovo mi je sito. Na nju stavite ovaj. Tak. Vidite kakav. To je. Ovo će prana, treba ima čup. Stavite čumor kako hoće. Oba. Mora da se zaradi neki dinar. Da ovakvim dlakovima stavljate čumor. Evo da se zaradi. Sad vam kažem. To bi ovo jedan kratak klip, danas radimo, sad vam kažem drugo, vidimo se u sljedećem klipu, čao.